Neša Bridžis je prošle nedelje ispričao svoju priču kako je on u životu zarađivao, da je radio za Kineze, da je živeo kod njih, ali da se onda zbog... U sobi između. Tačno, u sobi pored i da zbog zvukova koje su oni ispuštali morao da se preseli. Sad i on počeo da ispušta zvuke, pa će to da pokaže. Sad ćemo da vidimo gde je bio Neša i gde se preselio. Veliki aplauz za Nešu Bridžisa, molim vas. Dobro večer, Neša. Dobro večer, te gledam. Priču smo tamo završili prošli put, da se preselio. Tako je, preselio sam se daleko, tačnije u Zanzibar i još dve stanice odatle. U Zanzibar i još... Da, tako daleko, da. Pa kako ti dolaziš ovde do grada, do nas i to? Pa koristim otprilike 3-4 prevoza do tamo. Znači da je krenuo u 8 ujutru? Pa da. To mi sve, ta tri prevoza mi treba da stigne na avion u stvari. Pa avionom dok stigneš. Ali dok ne stigne na avion, otprilike ljudi, odnosno vozači i njihova različite strukture mentalne po tim javnim prevozima su mi najzanimljivije, pa bi pokazao kako to izgleda, recimo, vozač autobusa, na primjer. Ajmo, da mi pogledam, ajmo. Vozač autobusa. Da, oni imaju specifičan hod. Njihov hod je ovakav, od sedenja. I onda u nekim pauzama između stanica otvori prozor. Žičo, jer bila lova u sindikatu, e? Pa kad ćeš, šta kažem? Pa ejdi, jebiga. Aj, čekajte Miki vamo, e? Ajde, vidimo se! A neka muzika? Muzika je u tramvaju, obično. U tramvaju? A kakav je vozač tramvaja, recimo? Pa, vozač tramvaja je bez kape. Oni nemaju kape? Nema, ali ima specifični izraz lica. Ovakav. Ima ručku. I drugačija priča. Ima ručku! Jesmo li zavožili jedno? Da! Sjajno! Pa upali tranzistor. Voli me, voli ove noći duge, učini sve da nam lepo bude. Zvrr! Zvrr! I stopete like a bird on the wire. Like a drunk in a midnight choir. How we hold it. U stopete Đukiće, Đukić do Đorovića, Đorović, Đorović do Stakića, Stakić tamo do Jakovljevića, ima slobodnog Danilovića. I stopušt, i stasti. Isključi. Zvrr! I krene dalje. A najviše vole da to zvrr. Da, to obožavaju. To zvrje je baš specifično. I trolebus, naravno. Trolebus. Provalit ćete uvek ko... Trolebusom ne volim ošto da se vozim, zato što se neke zvuke koristi čune koje me nerviraju strašno. A to je otprilike ovako. Zadnja vrata su uvek najjače čuju, to ste provalili. Znači, c, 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 vapuh, vapuh, vapuh. Klik, cik, cik, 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 i uvek su ozbiljni, oni su uvek ozbiljni. Klik, cik, cik, klik, cik, cik, klik, cik, klik, cik, cik, i onda se čuje nešto pljus, pljas, fljus, šljus. Pa šta je, majke? Abije, da ti je. I tako, sedem na mesti, naravno, kupio sam auto posle toga Jugo F-i 65 konja. Ako vas zanima kako radi motor, evo, zanima kako radi motor. Pa ti, Jugićev! Dobro, Nešo, sad znate. I ko koristi prevoz, može, ko ne koristi, bilo je dovoljno.